Ja sam Nermina Oručević, Donja Aravca, Rijeka, bebe. Koliko godina imate? Ja sam 26.5.81. rođena. 81. Nije vas život mazio. Ne. Šta mi je, tu je, tako i sam u uslovima. Gdje ste rođeni? Donju Jerahovci, Gračanca. Znači, vaši roditelji su odavde. Da. Ali ovo gdje vi sada živite nije vaših roditelja. Ne. Jel imate išta od njih? Ništa. Ništa. Mati mi je mrtva. Ništa. Ja informaciju koju imam, odnosno ono što sam saznao je da je vas odhranila vaša nena Da. od Nije. oca majka. Da. To mi je od oca mati Rasema Mujakovićka je bio. Pa je tu mršeć kao druga mati. Kao druga mati. Nermina, jeste li vi majka? Jesam. Imam dvojte djece. Dvoje djece. Ali nisu nijedne sa mnom. Tako da. Sam sama, da. Dvije kćeri, dva sina, je li? Ne, s čerku i sina. Ćerka i sin. Da. Senajda Ahmić i sina, Ulfeta Ahmić. Ahmić. Oni imaju drugačije prezime od vašeg. Da, oni su od prvog čovjeka, on je davno se objesio i tako da. Ne, mislim, ne mogu o tim da pričam. Nermina, ali evo ono što sam malo prije rekao, nije vas život mazio. Ne. Kako ste završili u kontejneru? Prije Nas. koliko? Kada? Pa eto, ne, prije 3 godine. Tako da su mi napravili to što jesu, eto. I ovo je dobro, samo da nisam pod vedrim nebom i tako. Dali su vam neki kao krov nad Ma, glavom. da. I to je baš dobro, pa Da. kako je, tako je. Kažeš, napravili su me Da. neki dobri ljudi, neki. Da, dobri ljudi. Nermina, ti kako reče, a Da. ja evo i znam, nalazimo se U u Donjoj Orahovici. Rahovci, Rijeka, Tako je. Rečica. Riječica, Ne. tako si upravo rekla. Da. I evo, svjedočio sam, pa nisam dugo, ovako ću reći, svjedočio da jedno ljudsko biće današnje doba živi u uslovima kakvim živiš ti. Da. Bez struje, Bez bez mene. vode. Pa ono što sam evo saznao, ti čak nemaš ni bunara. Ne. Donosiš vodu, koliko vidim, boce su tu. Da. Vjerovatno iz komšiluka ili... Da, eto ga tude kod Da. se policajca. U suštini tebe nije teško pronaći, ali ono što ću reći, nažalost, mnogi, pa i ja, i svi mi, prolazimo svakodnevno kraj tebe. Da. I niko ne bi ni pomislio da neko živi ovdje gdje ti živiš. Ja sam mislio da je ovo nečija vikendica, ali ovo je kontejner, Da. doslovno, koji nije dostojan čovjeka. Da živi. Evo, mi smo trenutno ovdje ispred kontejnera i tu se da vidjeti peć i u suštini Da. ti nemaš životnog prostora, nemaš kuhinju, nemaš kupatilo, nemaš... Ništa. Ništa od toga. Unutra smo evo bili, vidjeli smo krevet koji ležiš i kutije sa garderobom. Da, a tako Tu je moram. tvoja ostava. Ja. Ovaj drugi kontejner je djelimično kao ograđen drvetom, daskama. Da. To je mjesto gdje je vaš sin boravio. Da. Tako je on. Mu bilo i... Ono što su mi kazali tvoji komšije, on je otišao
da radi za dnevnicu, za da. Ovcama, sa ovčarima, nomadima, jeli? Ma ja, da. Da nije, nije, znači, blizu, nije? Nije, niti se javlja, niti. Tako da. Ali ono što znate je da se snalazi, jeli? Da. Kako se vi snalazite? Od čega živite? O, nikako, nekad odem njuj. Zuli. Njuj, kome? Zuli. Zuli. Zula, malo. Kona vaša, jel? Ja. Ona nas je i kontaktirala. Da. Ona je tražila da vas posjetimo. Da. Ona je naglasila da ste u veoma teškoj situaciji. Da. Da ne imam ništa i da ne socijalno isto ne imam. Nemate primanja nikakvih? Nikakvi. A zdravstveno? Ništa. Ništa toga. Samo boluj, ako možeš zaspan, ako namaraš. Jel imate neke bolesti? Ima što radi, nekad ne mogu zaspat, najviše kičma, onda nekad glava, dak nekad noge me boli, nekad svašta ne uđe pajati. A opet nekako izađe se, nije baš najbolje. Ispod ovih kontejnera se nalazi ovaj mali plastenik, tu kažete, vi ste sebi posijali. Da, eto što mogu, kako mogu. Nije vaše, ali vaša ova parcela nije velika. Znači ovo ovamo što je posijano žito nije vaše. Ne, nije. Nije. A jel idete u najam, jel radite? Ne idem, samo idem nju, eto nekad ovako pomognem i ona meni ovako pomogne i tako. Šta more gura se, pa eto. Kako drugi iz komšiluka, kako drugi ljudi, jel imate razumijevanja? Nema ovdje nikoga da kažeš da ono, šta će i on valjda ne meretin pomoć, ni šta ćeš, tako ti je narod, ali se. Do duše. Ja. Saslušate, pa onda kriče, šta će ti, eto, ne mogu ti pomoć, tako. Šta ono što sam u razgovoru prije što smo počeli snimati, otprilike shvatio, jeste da ne tražiš pomoć, ti nisi, ne prosiš i ne tražiš pomoć i sve, da. Već i sama Zula, ako ćemo je tako da nazovemo, znači tvoja prijateljica ikona, da. Sama Zula je naglasila da si skromna u suštini. Nemaš struje, nemaš vode, a najvjerojatnije najviše bi ti pomogao recimo bunar, kak si sama spominjala, volila bi da imam jedan bunar. Ja, da. To bi mi najviše, makar to da ima. Koliko je moguće to ovdje, da li se... Da. Da li je moguće kopati bunar, jel? Ova zemlja nije tvoja, i to sam shvatio, jel? Da, da. Čija je ovo zemlja? To je zemlja od moje, ali... Najgore što nema, eto, tije uslova, ali... Na meni će biti, ali kada će tu biti, šta ja znam, ne mogu ti ja ništa reći. Na Džini će se, a? Tetka ti dao. Ja, to je na nju i ne znam šta Zula će. Zula kaže da je ovo tetkina zemlja, ja. Vaše sad, tetke. Da, i sad ovaj kada će tu, šta će biti, no što će, ne znam, uglavnom. Ovo nije dobro bez vode i bez struje, makar voda mi je najpotrebnija. Kako ste živjeli do... prije 3 godine. Gdje ste bili? Pa sad ti govorim, nekad odem nju. Ne, prije 3 godine, prije kontejnera. Gdje ste bili? Gor sam ja bila u toj gore kući očeva, a to nije više očeva kuća, sad su oni meni. Drugčije uradili, evo ovako, dobro je što su mi napravili, nek ima i ovo i to je to. A možemo li se vratiti na početak? Na... Da nam ispričate tu neku svoju priču. Kako ste došli? Šta se je dešavalo u vašem životu do danas? Rodili ste se, kažete, Nena vas je odgojila. Da, da. Kada ste ostali siroče? Pa, ja mislim da sam bila drugi ili prvi osnovni škola. Veoma mali. Da. To je davno bilo, davno. Šta da. Se je dešavalo dalje? Kako je išao vaš život? Pa, loše koji danas dan. Da, i što sam dobro zapamtila, nisam ništa. Ne mogu spavat.
I ne znam još kako vam objasniti. Jer ne želim u te prošlosti. Jer danas imam eto ovaki taj život ko što ga eto vidite imam i tako da ne volim u prošlosti se vraćam. I ne želim. Razumio sam da su vam djeca velika. Sa koliko ste se udali? Kada ste se udali prvi put? Ja sam sa Ulfetom napolno 20 godina. A niste, znači, niste se udavali? Da. Ili rano? Rano sam ja se udala, ali u 20. sam cucu rodila. Jeste škole neke završavali? Posle osnovne? Samo osnovno. Nigdje nisam mogla ni završiti, kad sam se već mlada udala. I eto, tu djecu sam rodila i... Spomenuli ste taj tragični dio sa čovjekom? Da, on je se objesio. Zašto, zbog čega, ne znam. Ne mogu vam ništa objasniti, tačno. Gdje ste živjeli tada? Da, smo živjeli u staroj kući jednoj, gore Kuravci, u Rijeci. Uglavnom, bili ste na ovoj ovdje teritoriji? Ne, mi smo gore bili, a ja poslije njegove smrti ovoga svega u zadnje vrijeme, ja sam ovdje došla. A gore su se djeca rodila u kod stare škole Dunja Rovca. Kod stare škole? Da, gore su se djeca rodila i tako da. I on je se objasnio sa zašto, zbog čega, ne znam, ja imao i neki problema, doleki sa svojima tim. Ostali ste sami sa djecom? Da. Kolika su djeca bila? Pa djeca su mala bila, nisam mogla isto i ni hraniti, ni ništa, njih ja su morali u dom smjestiti i tako. Oboje? Da. Jer moraš. Imaš uslova za djecu da malo da ih hraniš, a danas, hvala Bogu, škola sve hoće. I tako. I nije samo uslova, moraš dijete vaspitat, moraš da uči, moraš i tako to. A ja tu nisam imala snage i tako da su oni odveli djecu u dom. Selo Mira Turija. I bilo su Gorek, ona je se udala s Gorek. I eto se najedisto došao je. I otišu nekako je se snašao, kako će se. Uglavnom nek se brini makar o sebi. Nisu gladni? Ja, uglavnom da nisu sa mnom, da nemam brige i tako to. Spomenuli ste mi jedan detalj. Kažete, znala su noći uhvatiti jeza. Ne mogu spavat. Neki me nemir hvata. Sad ti govorim, bez doktora ne bi ti znala objasniti. Jeste imali kada problema u ove 3 godine volje? Kako ste? Ma, 1000 puta, nikad ne mogu do ujutru zaspat. Do ujutru, a plus imam evo i očni problema. Ne mogu ni na sunce, ni... Jedno vrijeme dudim pritisak, pa ne vidim ništa. Bila krenula njoj. Jedno i morala sjest tu na stanici, ne smiju, ne vidim proć. A oni neće niko da stanu, pa sam ja sjedla na stanici dok me prođe taj pritisak. Pa sam opet krenula i tako. Imam dosta bolesti, ali tu ne mogu ja ništa riješiti bez doktora. A ne imate mogućnosti da ga posjetite? Ne. Kako ste ostali bez zdravstvenog? Ste imali ga ikada? Ne imam ja nikakvog toga što ja znam. Nisam se jedno vrijeme ni javljala na birov, nisam mogla, a sad na birov neće nikako i tako. Pa imate li neke kvalifikacije za posao? Bili mogli raditi neki posao? Ne, i to sam i pitala, ne. Ništa. Tražili ste? Ništa. Ne. Nikako mi detalje ne rekoš. A ovako je vam neko nudi neki posao, recimo, privatno? Pa to ako mogu i što mogu, ne mogu ja sad sve poslove ni raditi. Mogu nešto raditi, ali sve ne mogu. Nermina, kažeš, nisam sposobna raditi. Nisam, ne mogu. Kako tačno to, Nermina, vidi? Nemoj mi zamjeriti, ali ja kad pogledam vidim
ženu, pa ne staru, mladu. Da. Sposobno, tako djeluješ, hodaš. Zašto ne mi ja? Ne, ne mogu, ne, nekad, ne, nemam ni snage, nemam ni mogućnosti da hodam nekad, to samo ti djeluje se tako. A od kada je to tako? Oh, od kad većem, još dok su moja djeca pošla rastu, već krenu. Jesi išla kada doktor me, ti kad niko išta predlagao ili govorio? Jesam. Jesam. Šta si ti rekao, šta si predlagao? Ništa. Išla, odla me psihijatru, Zula, komšinca moja, ondak. Pa, Viću kaže da se puno obraćam, da se liječim, ali ja nemam toliko mogućnosti i tako da Znači, ona te je pomogla da dođeš do doktora? Da. Koji su dali svoje mišljenje? Da, da se obraćam više doktorima. Jak sam razumio da se liječiš? Da. Jesu tražili od tebe da ostaneš na psihijatriji? Pa jesu, jednom su govorili Zuli, ali ja nisam mogla ostati. Me začini bilo mi rijete kod kuće i tako. Znači, to je jedan od razloga? Da, da. Jer su i doktori sami zaključili da nisi sposobna? Nisam. Za neki normalan život i za rad? Ne, nisam. Hvala ti, Nermina, na iskrenosti. Žao mi je, mislim, vidim da ti je teško o tome govoriti, ali... Da. Jeste. Ali ovo je hrabrost kada takve neke stvari čovjek kaže, evo, nije jednostavno pred kameru stati i kazati da se dođe do psihijatrije. Mm-hmm. Evo ja skidam kapu prvi, da ti budem iskren. Pa nekad moraš, nekad čovjeku, sve je potrebno. I... Sve je kažu za ljude, jel? Da. I tako. Kako izgleda jedan dan ovdje, mama? Ne jate struju, ne te vodu. Kako, nikako. Još pogotovo ako ne imam koga da vidim, nemam s kim da popričam iz tog gluhog krme, da mi Bože oprosti i špajec. Odim ako opet nju i malo odim do senu i malo mi bude lakše i malo se ispričam tamo. Ajde, šta ću? Znači, pored Zule ima još dobrih ljudi. Ma da, ja odim i nju tam komšinicu, to je ovako malo sjedim s tim pričam. Da. Prihvatili su vas. Da. Šta je život? Jeste li imali od nekoga nekada neke pomoći, od nekog udruženja ili od humanitarne pomoći ili nešto? Niste ni tražili, ako sam dobro shvatio. Pa i mislim i kad bi tražila, on bi rekao ko što znam, nema. A jednom sam i dva put išla, pa su neke vraćali s vrata. Viče, ne možemo, nemamo i tako tu. Moraš se s njima svađati, a ja se ne volim ni s njim svađati. Jer nije mi tu cilj, a ako može, može, ako ne može, Bože moj. Što god kažeš, pa viče nismo mi humanitarna i tako tu. Znam, rekao da vi niste humanitarna. Ali ako meni je potrebno za liječenje, za biro isto neće da me primi. Ja ne znam šta je ovo rekao. Tako. Ne znam kako više da ti objasnim šta je. Kome god se obratiš, samo zatvori vrata i šuti. Nema ti se znači kome obratiti? Nikom baš. I to tako godinama traje. Ja. Sjediš ovdje, jate. Evo, ako ja ću od tebe, ako mogu dobiti iskreni odgovor, jer nisam te pitao do sada, a za bunar smo evo čuli kroz razgovor. Da. Najviše i od Zule, ali... Ako smijem pitati, šta je ono što bi ti željela najviše?
Ja bi najviše željela, eto to da ima, i nekad uđem i od njih kasno, mogu negdje upast, mogu polomit se, mogu šta više znam, nekad ne mogu, nekad ono, ruče malo vrelina smeta, dođem kasno, nekad ne vidim otključat vrata. Nema svjetla? Ne. Svjetlo bi vam znači trebalo, suštini struje. Da. Struja i voda? Da, to mi je najpotrebnije. Još uvijek živite uz svijeću? Da, eno vidjelo ste. Kao nekada prije 100 godina? Da. Kad je u mene pranjer živi. Možda i on, ma 100% i on je zapamtio. Ja šta je nekada? Struj. I tako da... Nije dobro pati. Da su me barem mlađa, pa ajde nekako i nekako. A, ne, ne ide moje zdravlje više sad tako kako ko misli, da li misli, šta ja znam. Nermina, hvala ti. Da. Nemoj mi šta zamjeriti. Da. Ništa. Mi smo, evo, došli po pozivu dobrih ljudi. Da. Odazvali smo se. Na nama, evo, da prenesemo ovu priču, da podijelimo sa javnosti. A do javnosti i do dobrih ljudi, ukoliko neko bude želio da pomogne. Da. Evo, ponovit ćemo samo za kraj. Možete pronaći na adresi, znači Donja Orahovica, pored magistralnog puta, Gračanca, Tuzla. Da. Ako nisam pravu. Da, da. Ispod, možemo to naglasiti, ispod magistralnog puta. Da, da. U blizini bazena Nasko. Da, eto ga tu, gorka. Tvoj objekat se vidi sa puta, nažalost. Da. Nije vrijedan i nije dostojanstven ili... Da. Bez uslovanje za život. Da. Ako ti misliš još nešto dodati, izvoli bujroma. Ništa, šta će, to mi je jedino neophodno. Još hvala Bogu da ima djede se ovako i da može zarati, ali to je slabo. I tako. Nisam te pitao, jel imaš neki kontakt broj? Imam, ali ne znam nešto, kogod me nazove, viče kaže broj zauzeti. Ne znam zašto, zbog čega. Znači, ili je istekao? Nije istekao, broj zauzeti, samo piše. Ne znam, ona je li me zvala, ja i ona je me zvala, pa me nije mogao što da. Onda ćemo mi da vidimo dalje sa tvojom konom Zula. Da. Nermina, hvala ti. Hvala i vama. Živ, zdrav bio. Nermina Uročević iz Orahovice Donje je mlada žena, ali veoma je lošeg i fizičkog i psihičkog stanja. Ona nema broj telefona, ona nema zdravstvene niti lične karte, nema bankovnih računa, ona nema ništa. Ništa osim par dobrih komšija i ljudi koji su se zauzeli za nju i u njeno ime pozvali i nas. Ukoliko neko želi pomoći Nermini, onda može kontaktirati njenu komšinicu Zulu na broj telefona 387-62-659-459. A Nermijenu svakako može pronaći pored magistralnog puta u smjeru Gračanica Tuzla u blizini raskršća za Orahovicu Gornju. Nermina je, da napomenemo, živa samo zahvaljujući ljudima velikog srca. Stoga nas neće iznenaditi ukoliko se pojavi još nekoliko takvih ljudi u njenom životu. Hvala vam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.